tvome srcu jedina. Šteta po budućnost što je zakasnije malo čas onaj pas Pešukića za Stojiljkovića. Sada Stojiljković vidi Pešukića. Da vidimo povratni pas za Dašića. Velika šansa. Dobro lopta za Dašića. Sada Pešukić ima potpuno samog Stojiljkovića. Evo mu lopte. Prilika da se uputi centar šut. Ipak šut Stojiljkovića. Evo ga. 1-0 vodi budućnost od 58. minuta. 4 minuta do kraja meča. Upravo je počeo da teče taj zaostatak. Odličan prijem Strikovića, interveniše Mugoša. Da vidimo i dalje, traje šansa za budućnost. Striković, šansa, pogađa lopta tamo na drugu.